Pocenta mi. Ja ću ubrati. Koliko je? Da ti budem, ja ću ostati. Nisam rekao. 215. 216. 215. Pa vidim ja Ameriku sina da bježi čoveče. Znaš koliko bježi? A znaš šta je da se to napeto? Kad ona je leži iz gore, kad... Da ti nije zapet. Mlađi ostane 3 godine. Ovo... Je svrung. Gdje si? Iz kore. Suknje sandale, kolo je nose. Suknje sandale, ja nas ubim. Ne daj, ne daj jednoj ženi nas odim. Ti čitajte! Lepa. Moderna. 2015. Zječija na vuna. Ne, svi mi mama! Yeah.
Kurvijak. Hvala nekoj kurvijak. Hvala nekoj kurvijak. Hvala nekoj kurvijak. Hvala nekoj kurvijak.